U Srbiju je juče stigla vakcina protiv koronavirusa AstraZeneca britansko-švedske farmaceutske kompanije, a pošiljku sa prvih 150.000 doza na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu dočekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je rekao da će sa ovom vakcinom Srbija uz Ujedinjene Arapske Emirate postati jedina zemlja koja ima više od 3 vakcine. To nije samo 150.000 doza, to je 150.000 vakcina, zato što ovde revakcinacija sa AstraZeneca vakcinom ide posle 12 nedelja, dakle mi imamo ugovore i ne samo ugovore, već i znamo da ćemo imati te vakcine, dakle ovo što je jutro stiglo na Beogradski aerodrom, znači još 150.000 vakcinisanih ljudi u našoj zemlji. Mi smo uz Ujedinjene Arapske Emirate postajemo jedina zemlja u svetu koja ima više od 3 vakcine na raspolaganju i ja sam ponosan na odgovornost, na ozbiljnost koju smo pokazali u borbi za zdravlje naših građana, u borbi za očuvanje života u Srbiji, u borbi za život i napredak ekonomije u našoj zemlji.